E sad ona priča u koju mi Ivana ne veruje. Dakle, u studiju nam dolaze Pepa Prase i njen brat Đorđ. Da, Pepa ne važi. Dobar dan. Zdravo, Ivana. Ja sam Pepa Prase. Zdravo, Pepa. Dobar dan, ja sam tata prase. Stefanosaurus, tirosaurus, krr. Fali nam samo Candy Mac. Fali nam samo da ima ko su ovi ljudi, dragi naši. Dobro nam došli. Izvolite, sedite. Izvolite, sedite. E, sad naše goste ćete možda i prepoznati sa naših malih ekrana, sa naših programa, sa RTS-a. Naša divna koleginica Jelena Đorđević-Popović je sa nama i njena čerka, Ana Popović. Dobrodošli. Hvala na lepe najave. Kako ste ljudi u jednom dobrom danu? Evo, mi smo odlično. Kako ste vi? Odlično i mi. Šta vam kažu ljudi kada otkriju da ste vi u stvari Pepa Prase i Đorđe? Mi smo se dugo nekako skrivale, zato što želimo da deca ne odrastu, želimo da i roditelji ne odrastu, da dugo veruju Deda Mraza, da veruju te lepe crtane likove i nekako smo se skrivali. Međutim, na inicijativu... Kako mislite da verujete da Deda Mraz postoji? Ja verujem. Tako je, Deda Mraz postoji. Ne, roditelji obično ono kao moje dete pametno jeste, dečice su nam pametno, ali pustite ih da budu dugo deca, nemojte im sve otkrivati, nema potrebe, sami će otkriti sami. I onda na inicijativu roditelja mi smo tako pokrenuli Instagram nalog gde radimo personalizovane telefonske pozive, audio poruke, predstave i sve ostalo. A zašto? Zato što su mene, Pepu, odnosno na dnevnom nivou pozivale mame i tate. Neće ti da u vrtić, ili tako Ana, neće da nošu. Neće da je da povrće. I ostale. Sve što muči mlade roditelje. Međutim, Pepa je zaista planetarni autoritet svuda u svetu, te tako i kod nas. I u stvari sve to što rešava, rešava evo ta Pepa koju ja dajem glas. Kako ste ušli u ovu lepu, ali zahtevnu industriju, sinhronizaciju zvuka? Ana imala samo 7 godina, je li tako? Aj, Dana, ti to je zanimljivije. Jeste, da, moja priča je zanimljivija malo. Ja sam počela kao mala, imala sam 7 godina. Sa svojom sestrom Natašom, ona imala 10 godina. I kako ja to volim da kažem, mi smo bile deca studija. I zašto smo mi bile deca studija? Zato što mama radi, deca deca, čekaju, sede, šta će, moraju, nema ko da ih čuva i tako dalje. I baš je bio projekat Pepa Prase u pitanju. To je inače Đorđe moja prva uloga. I jedino je Jelena mogla da transformiše tako glas da zvuči detinjasto. I baš je bila neka epizoda dečiji rođendan. I sve životinjice su se pojavile na tom rođendanu. I u jednom trenutku čujemo da ovi ostali glumci malo se čuje da su ipak oni odrasli. I tu Jelena kao, pa čekajte ljudi, stanite, hajde nešto da menjamo, ne može ovo ovako. Da menjamo zato što je London odobrio moj glas. I onda moj glas nije mogao da se menja, nego je trebalo sad da se drugi prilagode. I one su tako spavale ovako na jednom trosedu, Nataša i Ana. Ja sam rekla, ajde kad se probude, ne, ja sam se rekla, ajmo da probamo s decom. Ne, deca kakva deca, deca nestašna, roditelji, kasnik, brza industrija, rokovi, da. Ja kažem, ajde kad se ova dva deteta, moja probude, da ih probamo. To će biti neka x deca da mi uopšte vidimo šta deca mogu da ponude. I onda sam ja ubacila Natašu i Anu u taj studio i Tonac je pošao za mnom i rekao, pa gde ćeš ti? Ja kažem, idem da pijem kafu. Ali ja nikad nisam radio s decom. Ja kažem, ništa, nemaju tehniku disanja, odmara ih sve što treba da im kažeš nekom glumcu, reći ćeš njima, jer moj pokojni suprug i ja zaista nikada nismo radili tako s decom da ima neke protekcije. Ili jesi za to, ili nisi. Dobile su ulogu i tako slušao tako prva deca. A taj vaš glas se, Boga mi, daleko čuje. Koliko sam ja razumio, mi imamo tu privilegiju da znamo i neke informacije koje možda gledalci ne znaju. Dakle, glas se daleko čuje, vi ste dobili neke nagrade za to. Imate razne licence za zabavljanje ovim poslom i razne dobre preporuke. Pa ovako, nije lako baš sad da se pohvališ, ali evo, drago mi je da to mogu u svojoj kući da uradim, pa mi je tim onako i lakše. Ja sam jedina glumica na ovim prostorima koja ima 3 licence stranih kompanija. Dakle, to je Pepa Prase, to je Minnie Mouse za Srbiju takođe i Mali Kenguru u Winnie Pooh. Nataša i Ana rade brojne serijale, Kuća buka i sve ostalo. Jeste, da. Ja sam 18 godina inače u glasovnoj glumi i Đorđe je moja prva uloga, ali pored Đorđa, naravno, to su se samo nizali projekti čim sam dobila tu ulogu, pošto smo Nataša i ja jedina deca na ovim prostorima, tačnije prva deca na ovim prostorima koja su ušla u svijet sinhronizacije. I onda je to tek tako krenulo i projekat za projektom i eto nas ovde kod vas. Zanimljivo je to što ste u crtaču, brat i sestra,
A u realnom životu majka i ćerka. Pa kako to sad sve funkcioniše? Ko je kome učitelj, a ko kritič? Jaj, pa kako kad? Aj sad ako smeš. Kad mama mnogo radi, i nije kući, onda sam ja kritičar i mama mora da ćuti, je li tako? Pa, ajde da tako kažemo. Pomažemo jednim drugima. One su stvarno već ozbiljne u tome i ja vrlo spremno sačekam njihovu kritiku za neku ulogu ili za neki glas i tako. Naravno, one su učile uz mene. Sve tri smo učile uz ozbiljne glumce, tako da je to velika satisfakcija. Kako si ti počela da se baviš glasom na glumu? O, ja sam pre 21 godinu i tako sam i dobila nagradu povodom 20 godina. Je li tako, prošle godine, povodom 20 godina glume dobila sam jednu lepu nagradu i to mi je mnogo drago, pobednik Beograda. Kako da ti kažem, ušla sam lako, zato što ja stvarno smatram da je gluma, iako ja glumu nisam završila, smatram da je, kroz ovaj posao, shvatila sam da je gluma u stvari način života, kao što je i njen fakultet, a to je DIF, kao što je ova naša scena, jer televizijski posao nije zaposlenje i nije to, ja to volim da radim pa ću sad uđem u studiju, to je način života, zato ili jesi ili nisi, ili imaš X faktor ili ga nemaš i vrlo lako se prepoznaje ako to nemaš. Preko ovog stakla ljudi vrlo dobro znaju šta im misle glumci, šta im misle voditelji, isto tako kad su crtani filmovi u pitanju. Ako su dobri voditelji i ako su dobri glumci. Jedno je sigurno i deca i roditelji obožavaju Pepu. E sad, mi imamo primer. Kako reaguju deca kada ih pozove Pepa? Jo, jeste. Roditelji, obradite svoje mališane. Neka razgovaraju sa svojim omiljenim crtanim junacima. Ja sam Jelena Đorđević Popović, glasovna glumica. A ja sam Ana Popović, glasovna glumica. Ja sam Pepa Prase. Ja sam Čurč. E tu sam, Pepo. Da ti jedan. To ti man. Samo to. Može da nosi tutku i da piškju kanu. Ja sam velika. Ja sam velika. Znaš, Pepo, a ti da dođeš? Onda smo se dogovarali. Pa, tutku, piški na nosu i lepo ručka. I onda ćemo da se vidimo, da? Tako je, Pepo. Otkud tolika ljubav? I tako je sa svom decom. Deca su fenomenalna. Oni toliko veruju Pepi. Ali ono što hoću da vam kažem, to je da ovo jeste britanski proizvod. Malo ljudi zna zašto je planetarni uspeh postigla Pepa svuda u svetu. Zato što je to radio veliki broj psihologa, pedagoga, andragoga, sociologa i ne znam koga. I u crtežu, i u tekstu, i u scenama. I naravno bavi se porodicom, što je izuzetno važno. I zato roditelji deci puštaju Pepu. Mislim, mi smo prve za to da se selektuju. Tako, Ana, crtani filmovi? Tako je. Crtani filmovi za svaki uzrast. I vrlo je bitno da roditelji to osveste i da deci puštaju adekvatan crtani film za njihov uzrast. I da pratimo taj senzitivni period kod deteta. I roditelji vole Pepu. Evo, Stefane, zašto ti voliš Pepu? Zato što je porodična, ima odlične primere za decu, nije naporna, niti je vulgarna, niti je, nema nasilja, nema ničega što može da smeta malom jednom detetu u razvoju. Pa tako ja često... I laka je za dečije oko, pošto je dvodimenzionalno crtani. Mnogo je laka, deca ovako crtaju kada nacrtaju nešto. Jeste li poruka crtača je fantastična, mislim, pričaju o primjerima, kada se jede sladoled, kada idemo na kupanje, da li treba mazati kremu za telo, da li treba voditi računa o tome šta jedemo, na koji način, da li je salata zdrava ili nije, tako da ima dosta dobrih primjera. Princip britanski je, dakle, u tom projektu da repeticijom, odnosno ponavljanjem, deca usvajaju pojmovi. Oni zaista obogate svoj rečnik. A ono što je nama izuzetno drago, celoj postavci koja je radila Pepu, jeste da je Pepa nezvanično proglašena za najbolju posle britanskog, srpska Pepa posle britanskog originala i neretko logopedi preporučuju Pepu kao instrument za korekciju govora kod deca, tako da nam je isto to drago. I pre nego što vam se zahvalimo, samo da kažemo da će Jelena Đorđević... Biti deo našeg tima, da. Da, ulogu u našoj emisiji. To će biti jedan dobar savjet. Jedan dobar savjet. Ja sam dobila evo tu ulogu i mnogo mi je drago. To je nešto sasvim novo u mojoj karijeri. Biće mi drago da ćemo biti zajedno. Gledat ćemo, mogu samo da kažem da će to biti neki savjeti stvarno iz svakodnevnog života. Potrudit ću se da ništa ne ponavljamo i da onako uživamo u svemu tome. I za kraj ovog razgovora... Pesmica. Samo trenutak. Samo trenutak. Kaži, Stefane. Da čujemo. Deco moja, molim vas... Odglumite nam još nešto. Smešni, tata prase. Hajde, Đorđe. Hajde. Pepa i Đorđ vam uvek žele, uvek žele, uvek žele. Pepa i Đorđ vam uvek žele, jedan dobar dan.
Dragi gledalci, brzo smo sa vama. Ostanite uz nas. Vraćamo se za nekoliko minuta.